Zdravo svima, ja sam Bisenija. Ja sam Aleksandra. Mi smo ispred udruženja Kulturocilin. Ovo je jedna poruka za sve koji su ovde, da mi vas molimo da negujete umetnost bez obzira na profesiju, zato što je ona zaista važna i značajna. Počnemo ovu prezentaciju jednom istorijskom pričom, a to je kad su Churchilla pitali da ukinu fondove za kulturu, on im je odgovorio pitanjem a šta ćemo mi onda da branimo. Mi postavljamo pitanje danas za šta se mladi bore, šta mi danas branimo, šta su naši ciljevi, šta su naše želje, a naše udruženje se bori i brani umetnost. Tako je i nastala ideja za projekat Nakultiviši se. Mi smo ove godine održali taj projekat kao jedan, mi ga nazivamo pilot projekat, zato što hteli smo da vidimo kako će to sve izgledati i kako će funkcionisati. Festival traje 2 dana, edukativnog karaktera, posvećeno studentima koji se bave filmom, pozorištem i uopšteno kulturom. Ovo su neke slike sa festivala, mi smo dobili podršku grada i još nekih sponzora u vidu nekih proizvoda, ali u principu mi smo na tom nekom malom nivou uspeli da ga održimo. Naši ciljevi jesu nezavisne produkcije, osnaživanje mladih umetnika i regionalno umrežavanje, što je danas svakako potrebno. I sada, zašto smo mi drugačiji od drugih, jeste definitivno programski sadržaj. Ono što mi pružamo i što definitivno jedan događaj ne pruža danas jeste to da su ljudi imali priliku da sa zaista afirmisanim i velikim imenjama naše kulturne scene razgovaraju u apsolutno neformalnoj atmosferi, kao što smo imali priliku ovih dana sa vama da pričamo, odnosno juče, da im postavljaju pitanja i saznaju sve neke stvari koje mi ne možemo da saznamo na fakultetu. Sada ću... Kao što je Bisenija pomenula, pre 2 nedelje je pilot projekat bio u toku. Mi smo ga iskoristili kako bismo opipavali puls zajednice, kako bismo osluškivali potrebe naših učesnika, predavača, ali i potrebe nas samih. Tako da smo odlučili da za naredni festival, koji će se održati u maju sledeće godine i trajaće takođe 2 dana, više pažnje posvetimo samim radionicama, koje će takođe držati najeminentni predstavnici kulturne i umetničke javnosti Srbije i regiona, tako da će u toj neformalnoj atmosferi naši učesnici stvarati zajedno sa sada već istaknutim profesionalcima. Pored toga, želimo da uključimo zajednicu i kroz teme koje se tiču pozorišta, to je kroz forum teatar i ove godine, to jest naredne godine, želimo da se povežemo i sa studentima Muzičke akademije, tako da će i taj muzički program biti raznovrsniji. Šta naši učesnici i predavači dobijaju? Oni se umrežavaju, eminentni predstavnici i profesionalci dobijaju mlađi kolege koji žele da volontiraju i rade sa njima, dok učesnici i gosti iz regiona dobijaju priliku da budu deo i stvaraju jednu kulturno-umetničku komunu. I dobijaju priliku da budu deo jednog festivala koji se neće završiti samim krajem festivala, nego će on trajati i nakon njegovog formalnog završetka, zato što će on trajati sve dok dela i kontakti traju. Zašto nam potreban novac? 300.000 dinara nam je potrebno najviše za prevoz i smeštaj gostiju, promomaterijal, tehniku i najam prostora. Ove godine smo bili u klubu Dorištance, ambicija nam je da naredne godine budemo u Dorćol placu, što je veći prostor i mislimo da je to onako jedna korektna i opravdana ambicija. Tako da ovo je naš tim, gde tim caruje, ideja se rađa, Tamara, Damjan, Bisenija, ja, Čarna i Mina. Nas 3 malo starijih smo zaduženi za koordinaciju projekta, Damjan i Čarna su majstori operative, tako da vidimo se u maju naredne godine i uključimo se.